up, A-Town down. Ukoliko ne znate, moje ime je Srđan Olman i svi me pitaju, a kako je to prezime? Čale to bilo, pa sad i moje. Ne, odakle potiče? Jebi ga, odakle, otko znam. Ja sam toliko mešan svih naroda da ne znam ni ja. Kod mene kao da je bila sednica Ujedinjenih nacija i svi se pojebali međusobno. Udri, i nastala moja familija. Jebote, Srbi, Bunjevci. Znate ko su Bunjevci? Zvonko Bogdan, to je najpoznatiji Bunjevac. I konj njegov. Srbi, Bunjevci, Nemci, Mađari, Jevreji. Nemci i Jevreji. Neko u mojoj familiji na ovaj svet nije došao iz ljubavi. Bilo je malo ja, šajze, čuti. Mogu da zamislim njihovog sina, to je vjerojatno neki moj čukun deda, Nemac i Jevrejka. Tata, kako si upoznao i gde je moju mamu? Mi smo bili u jednom kampu. I kaže on, joj, to je tako romantično. Velika vatra, šator, veliki kamp. Kaže on, da, u suštini da, ali nije baš veliki, više je koncentrisan. Inače, dolazim iz Subotice, na samom severu naše velike zemlje. I znate, Subotica je jedan super grad, multikulturalan grad i mi smo navikli, da su tu različite nacije. Ako sam vreme imamo 15 nacija kod nas. Jedino što nismo navikli na ove migrante. Evo, šetam, koliko je to pre godinu i po dana, kad su počeli da dolaze u velikom broju, i prilazi mi jedan migrant, onako, što kažu, oskudno obučen, malo taman u licu, malo se i osjeća kad duva vetar s ove strane. Priđe mi i on kaže, sorry. Rekao, jes. Sirija. Pa, rekao, Srbija, mislim. Ne znam da je dalje ide razgovor. Not eat 3 days. Pa, rekao, not fuck 3 months. Mislim, svako ima svoj problem, ne znam o čemu pričamo. Kaže on, so money to eat. Ajde, rekao, neće biti stoka, damo 1000 dinara. Kaže on, hvala ti, batko, da Bog da ti oči bile svetle. Kako me izjebo. Ali jebeš mi sve, ako je Cigo naučio engleski, treba mu dati 1000 dinara, majke mi. Svaka čast, matori. Kaže, migranti nemaju para. Nemoj da pričaš. Imaju, bre, nego isto kao i mi. Kad odete na exit, kad ste turisti, skrivate pare u sise. Naprimjer, devojke, dobro, ti ne možeš, ali ti negdje već staviš, ne znam. Skrivaš da niko ne može da nađe, razumeš? Normalno. Dođe mi 5 migranta, mama, tata, brat, sestra, dečko, devojka, to je kod njih sve isto. Kažu, sorry. Ja sam već znam, rekao, yes. Kaže, where is border? Gde je granica? Rekao, druže, prešli ste granicu. Odem na Google Translate, nisam bio siguran. Pogledam šta znači where is. Rekao, matori, look. Rekao, matori, vidi, here, you know, here, i u materinu. I tako su migranti krenuli za Hrvatsku. I pazi sada cara, kaže on, wait a minute. Rekao, yes. Uzme, digne ženi haljinu i zavuče ruku u gaćice i da mi 100 evra. Kao,
Šta gadiš se na 100 evra? Fuj. Za koliko ti radiš kad ti je 100 evra, fuj? Ja doš tu za 20 evra, Mamina ćerka. Da mi 100 evra, ladno. Daj mi 100 evra koji spičke. Odem u menjačnicu da razmenim, kaže ova, Sirija. To manje računam. Ja sam generacija 86. I to je to vreme, znate, kada smo se još igrali nekih drugih igara, oni koji se danas deca ne igraju. Žmurke, vije, ledenog čiče, ko pisne govno stisne. Jebem ti, što sam to voleo. Još smo mi ubacili ko pisne govno stisne, mačije, pačije, sad. Aj ti pisni posle toga, jebote, 2 godine sam ćutao. Jebeš mi sve, ja bi to ubacio na stadione. Evo, dođe reprezentacija Hrvatske sad kod nas da igra, ne bi sad baš bilo dobro da dođu, ali nema veze kao, dođe da igra i spiker. A sada himna Republike Hrvatske, ko pisne govno stisne, mačije, pačije, sad. Ako neko pisne, evo ga ovaj kao sa kokicama, izvolite, mačije, pačije, stiskajte. Nema žmurke! Ko se danas igra žmurke? Kad ste čuli u parku da deca broje 50, 50, 20, 55, 100? Sad u parku samo 2 grama, 2 grama, kašičica. Imam sestrića malom, nije viš ti mali, 10 godina. Igraju se oni, zatvore se u sobu, nema otvoren prozor, duva na bubrege. Nisam imao bubreg do 18. godine, nisam znao da imam bubreg. Organ nisam imao. On me zna za bubreg. Sve je zatvoreno, da ne duva. Ja uđem, neko, gde ste bre, klinci? Kažem, matori, nisi pozvan na event. Na šta? Rekao, jeli bre, klinci, si igrate vi jebote nekada žmurke? I igramo se. Kako, rekao, u ovoj maloj sobi? Pa kaže, sakrijemo Samsung pa ga tražimo GPS-om. Rekao, jeli mali, rekao, znaš ti da brojiš do 12 da ne gledaš u laptop? Kaže on, znam. Rekao, ajde. F1, F2, F3, F4. Pa rekao, šta posle 12? Kaže, print screen, insert delete. A će da se iznenadi kad mu budemo slavili 13. rođendan umesto print screen. A sve nam to dolazi sa zapada, mi se ugledamo na zapad, jebote zapad, znaš. Čitam sad na internetu kad sam se pripremao da pišem tekst o ovome, kaže dečija prava. Molim? Šta dečija? Dete ima pravo. Znaš koje sam ja imao pravo kad sam bio mali? Posle škole pravo kući. Te nisam čuo. Do duše, imao sam pravo da dobijem batina kad god sam hteo. A Boga mi kad nisam. Ja i dan danas jedem kao seljačina rukama, imam strah kod escajga. Jer se sećam iz detinjstva kad Keva izvuče fioku, znam varjača izlazi, jebote. Keva samo prilazi ko kiklop. Ti ne znaš šta si uradio, ali jebi ga. Mali si, ko te jebe? Dupe odmah uza zid, oj. Ko prošli vikend kad sam bio u gej klubu. Isto tako. Posle se ispostavilo da to nije bio zid. A bio je tvrd. Pa odatle se znamo, je li tako? Sad se sve. Izvini, slabo pamtim face. Ali zato pamtim neke druge stvari. Male. Sad dete sve može. Ja pitam, rekao, mama, zašto me tučeš? Kaže, pa nisam bila pre podne kod kuće, jebe ga, sigurno si nešto zasrao. Dodi ja tebi iš 9 pa ćemo da vidimo.
Sad kaže, dete ima pravo na mišljenje. Ima, na moje mišljenje ima dete pravo. Šta smije ti balavac misliti? Ja do 18. godine nisam smeo da mislim, ne smem da mislim. Samo kako Ćale kaže, ja sam do 18. godine tvrdio da Stojadin ide brže zato što ima tenisku lopticu na kuki. Tata mi rekao, šta ima da mislim? Aj probaj reći da nije. I sad tvrdim da je tako. Utera ti strah u kosti. Kaže, dete ima pravo da pita šta god zaželi, ti moraš da mu odgovoriš. Jebote, setite se kad ste bili klinici, ti si mali, ti si glup. Ti imaš debilna pitanja, razumiješ? Normalno, dete, sad ti moraš da mu odgovaraš ta glupa pitanja. Moj Ćale nije teo da neće da se troši na mene. Dođem kući, neko, tata, zašto izlazi sunce? Znaš šta pita on? 7 puta 8. To ti meni reci, jebote sunce, zašto mu se izlazi? A pa dobro. Dođe mi taj sestrić mali još dok je bio mlađi i kaže, ujko tebe da pitam. Rekla vaspitačica ti da mi odgovoriš. Ajde, ja spreman, ja znam sigurno. Šta je to? Ženska histerija. Baš to nisam u školi rekao, dosta savladao. Pa to ti je rekao, to je. Ako i, eto. Jesi konto? Ne. Rekao, sad ću ja preneseno značenje. Rekao, jel voliš automobile? Kaže on, volim. Eto, rekao, vidiš. Šta sada? To ti je kao da kupiš ili imaš svejedno stari neki Jugo iz 78. sa probušenim auspuhom zarđalim i u nedeljom u 2 popodne kad svi odmaraju ti ga uteraš u limenu garažu, izbaciš iz brzine i turiraš bez ikakvog razloga da sve oko sebe nerviraš. Kažem, dobro, što si ljud? Šta što sam ljud? Pošto nisam ljud? Kaže, dobro, dokle, tako, dokle nestane benzina? A kaže, ženi ne stane nikad. To da zapamtiš. Taj kad umre i onda gunđa. Mogli ste malo bolje ovu sakranu, muzika baš i nije neka. Kako je ovo cveće? Čuti jebote. Glogov kolac. Dođeš sa 40 dana, čuješ je ispod. Bote. Šćutat. Ali ajde, deca su, da ne kažemo, ljudsko je, bit će čovek jednog dana, valjda. Ali isti je princip sa životinjama. Ajmo ruke gore, ko kod kuće ima kucu ili macu, drži u krevetu koji miriše na lenor, gledajte zajedno 24 Kitchen i ne možete da idete na more, nemate džukelu kome da ostavite. Ti se javila još kad sam krenuo ko kod kuće ima. Nije bitno šta. Ko kod kuće ima vibrator? Gledajte, evo ga. On se javio. To je sada. Hoćete čutat? Šali se slobodno, pa naručite normalno. I ja bi da sedim tamo. Naručio. Kaže meni moja drugarica, jao, Srđane, nemoj tako prema životinjama. Ne, reko, ne vređem ja životinje, nego tebe. Znaš, kaže, ne, moja maca je tako pametna, ne ta maca, nego mačka. Kaže, ona kad joj se piški, zamisli Srđane, ona kad joj se piški, ona sama grebe o vrata da izađe. Ne, uduševila si me. Pa nemoj da pričaš sama, još sam mislio zvaće Dabra i Nosologa da svi zajedno grebu. Pa zvaće ekipu, pa to je događaj. Normalno, to je mački jedina šansa da izađe malo u prirodno okruženje, da vidi pticu, da vidi drvo, da vidi pesak. Mačka se jadna pravi da ima upalu mokraći kanala, samo već da izađe. Ova, uvinčaj, jebote, uvinčaj. Još živi blizu me, mačka je 5 sekundi napolju. Evo je ova, cica, cica. Mačka je serem, jebote, čekaj.
ali jako je voli. Mačka da može, obesila bi se. Kaže moj drug, ne, i psi su jako dobri, jel? Ko ima psa? Ti imaš psa, jel tako, devojko? Ti što kutkaš telefon, slušaj me sad kad ti pričam. Ona se javila i sad šalje. S kim se dopisuješ? Ajde. Da vidiš šta? Da li se pas susreo? Odlično, taman si mi došla, bravo. Reci mi ti, pretpostavljam da si zaposlena, je li tako? Nisi tako, izgledaš dobro. Kad dođeš kući, jel pustiš da te pas liže ovako, zato što te voli, jel tako? Jel pustiš da te liže? Da. Pa sad ću ti reći nešto. Znaj da je pre toga on lizao svoju kitu ili dupe, zavisi da li je muško ili žensko. Tako da, dušo moja lepa, ti kad dođeš kući, ti uzmi psa i odmah ga dole poliži, tebi je isto. On će biti srećniji. Kaže, drug, ali pas me voli, odvratno, normalno, ja kažem da je odvratno isto. Kaže, pas me voli, jel? Pas je pametan, jeste možda u domenu pasa, ali je glup za nas, razumeš? Pas voli svakoga. Hitler je imao psa, pas ga je voleo, jebote. Ne znam, može Hitler, može. I još gore, Mile Kitić ima psa, pas ga voli. Mile Kitić sam sebe ne voli. Kaže drug, čekaj Srđane, stani, nemoj tako agresivno. Šta je rekao? Pas je dobar u medicinske svrhe. Evo te, kako to, šta? Kako, mjesto aspirina, ne znam šta, kako? Ne, kaže on, ne, nego uveče ti umjesto da krkaš nešto i da gledaš film, njemu se šeta. I onda on trči i ti trčiš sa njim i onda skidaš kile, nabijaš kondiciju, ne? Pa, dobro, ovo ima smisla, stvarno, ako je zbog toga, ima smisla. I jednom su oni bili u jednom parku, oni pas, ali preko dana, bilo puno ljudi. Ovaj se posro posred parka. A pas isto pored njega. Pa rekao, šta si uradio sa tim sećem? Kaže, on pokupio. Jel? Šta će ti? On skuplja. Skuplja sličice, majmune. Zato ti pas i sere po kući, misli da ti treba. Jebote, moglo bi. Ne, znate, ja sam radio, 8 godina sam radio na televiziji. Jedini slobodan mi je bila nedelja. Znate vi šta je sveta nedelja, pogotovo u Vojvodini, znaš? Mi se i ovako ne umaramo ni 6 dana, ali 7. to baš moraš da odmoriš, znaš? Žuta supa da se jede, supa, sos, meso, sve redom, jel tako, pohovano. I onda ustaneš mamuran, hoćeš ceo dan da ležiš, znaš, da odmaraš. Onda mama odmah posle ručka, kao ima ideju. Šta je rekao? Ajmo na groblje. Kod nas je to jedna reč, na groblje. A rekao, zašto? Babi se ide. Pa babi se ide, ne ide se meni. Ali babi se ide na groblje, Meni se ide u Novi Sad, Beograd, na more, na Kopaonik, njoj na groblje. Pa da tamo gde ti je ekipa, pa te vuče, ne znam. Kod koga ćemo, rekao baba. Baba, kod koga ćemo? Kaže, mi ćemo, naćemo nekog. Vi ćemo, naćemo. Počela malo da gubi slogove. I onda pripreme za groblje. Ne možeš ti samo tako sesti u kola i oći za groblje. Ne. Da ti još tako vidi neko bez veze, pa da posle pričaju, znaš kako je došlo na groblje bez veze. To se doteraš. Svečarsko delo se nosi. Ja u šorcu. Onda baba, ona već ima spremljeno kutak za groblje, znaš, tu je. Vadi motiku, to meni, ti motiku, dobro. Mami, ti cveće, neko, ona je to već spremila napraviti cveće, znači znali su da ćemo ići jebem li. A baba kesu.
Rekao, baba, ne treba ti kesa, sad si popravila frizuru, nije tako ni loše. Kaže, ne, ti uopšte ne znaš pravilo. Šta? Rekao, kesa mora na groblje. Ja, što? Kaže, pa, imaš mermer i onu vazu mermernu. I tu, ako padne kiša, upadne, i to se zaledi, to pukne. O, baba fizičar, rekao. Svaka čast, baba baci 5. Jer ja sam siguran da je pokojniku najveći problem ako je vaza puknuta. Kako se gore haos napravi. Boga zove Ivanović, soba 332, on dolazi, joj, šta je? Pa nije valjda vaza. Opet, jebem ti rodbinu da ti jebem. Ako ikad više umre, majke mi. Da li želite vi da im javite večeras ili sve da ih zovem gore? Zovi ko ih jebe. I onda idem na groblje, kaže baba, čekaj, ja prva otvaram kapiju. Od groblja, što? Ti kad otvaraš kripi. Svaka čast. Uđemo, baba prva, ja drugi, mama treća, ali ovako idemo, baba s kesom, ja s motikom. Ko ne šuškaj! Onda baba, 3, 3, 2, šifra. Pa iza jednog groba, ajde. Samo što se nismo namazali ko Rambo. Jedno meni baba, dole. Ja dole puzim, došao grobar, teo da me vrati u jamu. Ne, rekao, u poseta. Onda baba, ja ne znam da zviždim, ona zna. Vamo, našla je jedan. Ja gledam, poznat mi čovek. Pa reko, tu smo bili prošle nedelje. Ti šteta. Baš je lep mermerni. Reko, izvinite gospodine, stvarno. Vidiš da piše počivaj u miru, jel vidiš? Škuret, imam ovo počivati u miru dok je baba živa. Svake nedelje gosti. Ajmo na neki drugi, nađemo neki random, kod još nismo bili, jesmo pa smo zaboravili. Stanemo, mora stati ispred, znaš? To nemojte da grešite, molim vas. Mora stati ispred ploče, da te on vidi. Ako odeš iza, on popizdi. Jebem ti, ko je? Gdje si otišao? Ispred staneš da te gleda normalno i onda baba prva pogleda u nas kao, smo spremni. Ja sam rođen spreman za ovakve stvari. I onda pročita, a mora da mrda ustana. Mirko. Pa pogleda u nas, a mi, da. Ajde, mama, ajde. Ja, kad je ona umro? Šta me pitaš, piše ti? Veće je nego Mirko. 1927. je umro. Ko je on? Kako je nastradao, dinosaurus ga zgazio negdje usput. Pošto uvijek idemo na neko drugo groblje, znaš. Počeo sam da idem u Vrdnik na groblje. I ne znam kako doći, jebe ga uvijek uključujem GPS. Znaš, jer GPS je sjajna stvar u kolima ako želiš da se izgubiš. To je kako ti GPS pokaže, pa to su strašne stvari. Pogotovo što je uglavnom GPS ženski glas. Jer ženski GPS je isto kao da ima ženu koja gleda mapu pored tebe. Ona gleda mapu, ti voziš. Jesi sigurno da smo na pravom putu? Da, tu. Šta gledaš sa strane? Ne, samo, da, mislim da je baš tu je, smo, da. Daj reko meni da vidim, molim te. Ona je neodlučna, ona ne zna.
Posle 100 metara skrenite leva, ovaj desno. Malo sam se zbunila. Prvi put kad sam išao u Beograd, došao na Slaviju. 8 traka, jebote, još fontana nije ni bila. 8 traka, ja stao, čekam nju, rekao, ajde Dušo, gde sada? Obiđite još 2 kruga. Dok se seti šta će. Ne daj Bože da povedem usput neku devojku na autoputu, a dešava se, Bože moj, zašto ne bi? Čim sedne, evo ti ona, i nije ti neka. Ljubomorno, normalno. Tiš neka kad daješ glas za GPS, svaka ti čast. Samo razmišljam, zamisli kad bi Vojvođani davali glas za GPS. Posle 100 metara promašili ste skretanje. Ili Crnogorci, zamisli njihov GPS. Kad god da ga uključiš, 6 ujutru, podne popodne, a gdje si sad krenuo, jebote. Sad. Inače, moja bivša devojka, popizdeća ako ovo bude gledala, je davala glas ne za GPS, nego za semafore. Ako je neko bio u Subotici, onda ste mogli da čujete da mi na semaforu imamo glas koji ti kaže da je slobodan prelaz. Mi smo toki debili da mi ne znamo kako je zeleno. Ti kao staneš, ping, zeleno. A? Boga mi nisam, ja baš. Nešto kao da mi... Mora da ti kaže, slobodan. Dobro je. Inače, probajte to, muškarci, na primjer, to je generalno za nas popularno, ili devojke koje su ljubomorne na svoje drugarice. Ne morate, na primjer, više u lov da vodite kuma nekog da biste ga slučajno ubili. Znaš što radite? Pošto sad svi kuckamo telefone na semaforu, znaš, i dok je crveno, samo ovo uradi. Ode! Nesrećan slučaj. Baš nezgodno je bilo. Uglavnom, ta moja bivša je davala glas, to sam teo da kažem. I kad me ostavila, jebote, ja patio za njom, ja 1,5 godina u centar grada nisam išao da ne bi čuo njen glas. Drugari kaže, čuli smo ti ovu tvoju, gde? Slobodan prelaz preko Trga Slobode. I odlučen se posle 1,5 godina, rekao, idem, boli me ovo, idem, rekao, izdržat ću. Stane pored onog semafora i ona baš kaže, slobodan prelaz, nije me prošlo. Uzmem, zagrlim onaj semafor. Suzu pusti, majke mi. Dođe čovek, kaže, sine, nemoj plakat, bit će opet zeleno. A to su te nezgodne situacije koje svima nam se to dešava, znaš, ili nelogične stvari. Svi radimo nelogične stvari, to je neverovatno. Znate šta rade naši ljudi koji ne znaju engleski jezik? Pa ti dođe neki stranac pa ti pita where is, ne znam, nija šta, bilo šta. On mu na srpskom, jebi ga, pravo, tu ti je tvrđava, vidjet ćeš. I on kao, molim, on uspori, pravo, tu ti je tvrđava, vidjet ćeš. Zamisli, odeš u Kinu, pitaš nešto, ovo ti kaže canga, sanka, canga. Molim? Canka, sanka, sanka. Nisam debil, nego ne razumem. Je li ovo zbog snimanja aplaudirate ili kao dobro je? Znaš, ono, mi imamo to. Kad kažeš to se desiti neće. Normalno. Ako doživim sutrašnji dan jer ti kad si to rekao, smrt je već išla ka tebi. I ti jebem ti! Šta me jebe? Ili kad kucneš od drvo, znaš, moraš od dole. Od gore to ne, to kurcu ne vredi. Možda niš ti kucao. Ide smrt, kucno je.
Dole ili gore? Gore. Evo. Šetate gradom i gledate da ne stanete na šaht ili na neke kockice, znaš, zaobilazite linije. Jer ako staneš na šaht, tek 3. semestar možda polažeš onda. To te usere, koleginica u avgustu, znala sam šaht. Ne. Prolazim u Subotici pored ekonomskog faksa, jedna devojka ide ovako. Rekao, šta je, ispit devojčice? Joj. Strašno. Kad idete od kuće, stana, svejedno je, neću da te pitam, garant nemaš ni kuću ni stan. Dobro je, bar nešto da imaš. 2 puta zaključate, jel tako? Normalno. Ili ova nova, 4 puta. Okreni, kako može, samo kreći. No, moraš, jer ako dođe lopov, otključa jednom i vidi da neće, će me popizdi. Sam za ovo škole učio. Ja ću uskoro 32 godine i dalje radim sve ove gluposti o kojima sam pričao, što znači da ću glupi da umrem. I to je to vreme ako ste solo, ako nemate porodicu, kada vam svi postavljaju pitanje, Srđane, 32 godine, Srđane, kada ćeš da imaš dete, Srđane? Ti moraš, Srđane, da imaš dete, Srđane, kada ćeš da imaš dete? Rekao, ljudi, ako ova moja malo od 15 godina nije dete, ali ima sisu kod 25, stvarno. Jede puno brokolija. Baba me napada. Ja sam stara, kaže, znaš, Srđane, sad već. Rekao, to znam. Ja bih već nešto da ljuljam. Obesi se pa se ljuljaj. Šta ću ti ja? Moj kum, super lik bio, sad se oženio. Baš je bio faca. Njegova baba, oće praunuče, on se potrudio, napravio praunuče, šta se desilo? Baba srećna, dobila praunuče, igrala se sa bebom, mazala guzicu Pavlović kremom, dojila, dobro to nije, ali čim se sad ne doji. Kad je videla koliko ima posla oko bebe, umrla, jebe se njoj. I šta sad, ostao kum s bebom, jebote šta sad? Babi smo ga pravili. Išli mi u babine. Znate, i to je još jedna nelogična stvar. Zašto se zovu babine kad smo išli da vidimo bebu, a ne babu? Mislim, mišli smo u babu, ali to je sahrana bila, nebitno. Mada ima sličnosti u sahrani i u babinama, to sam skapirao, možda jest malo bolesno, stvarno. Znate šta? Mora biti tišina. Da, ne. Ne smiješ ništa. Ništa. Samo mi nije jasno zašto na sahrani mora biti tišina. Ako ga onaj majstor u haljini sa bradom ne probudi sa onim pingilingilingilingilingilingilingilingi. Vrate, neši ti, da kažeš dobar dan. Ali odlazimo u babine, drugari, ja poneli 2 litre Coca-Cola, bio jul mesec, jako toplo. Ja taman da otvorim vrata, dolazimo kod kuma, evo ti ga, on spreman, ko puški, garant ceo dan lako čega goste. Ja tamo da otvorim, on otvara, evo komarac. On otvara, kaže, ureko jebote. Polako. Okej, šta je bomba?
kuma? Ne. Beba. Uđite. Rekao, sad više nisam ni siguran. Ne. Uđeo mi, sedite. Ja tamo da sedim, i ne tu. Što rekao? Škripi ovaj. Madrac. Sedi tu, rekao, dobro. Kaže drugaru, ti, molim te, u kupatilo. Da, daj, ne pitaj. Seli mi, ja žedan, kažem, bio jul mesec tamo da otvorim Coca-Cola, on, ne. Šta je rekao? Čuće se. Aha. I seli kum i ja. Spričali se. Ja reč, on reč. U jednom trenutku jebeš mi sve kao poručan, evo kao sad na ruku, doleći mi komarac. Rekao, sad ako ga kum čuje, jebaće mu nanu narenu. Ja sve pokazujem, bežu pičku matru. Slud, vidi ga. Ma ne jebe, on je vidio venu. I sleti mi na vrat. Ja rekao, ja da ga ubijem kum. Ne! Pa šta je rekao? Čuće se. Pa rekao, kume, da ga udavim jastukom. Jebe mat. A ovaj frajer ubo i sisa. Sisa ispala kumi, ja video. Aj što on sisa sam, nego zvao ekipu. Došlo 15 komaraca, poređali se oje do ramena kao 90-ih, toče sa galonima, ponapijali se, počeli da prave sranja, mene pukla nemijak, i onda pada mu nesvest. Sve kontam, ovo je nešto diluje s komarcima, šta radi, prodaju, majko moja. U tom bunilu u jednom trenutku čujem bebin plač. Ustade, derište, rekao, jebote. Uzem, puknem one komarce, otvorim Coca-Colu, ova izađe iz WC-a. Počeo život, ustalo dete. Šesnaest poginulih komaraca, 8 teško porođenih, 2 lakše. Sastavio sam ih. A trenirao sam karate ranije. Izlazi kuma s onim malim ovako u ćebencetu. Što je do pre 3 nedelje bilo u izdi materine. I tad ja to dete prvi put pogledam u oči. A i ona mene verovatno jebi ga. I tada dolazimo do suštine ove priče, vidim koliko se moj kum promenio. Ja pogledam bebu, a kum je u fazonu. Ma ko te to gleda? Ko te to gleda? Kume, ja sam, jebote, koji te kurac, družimo se 20 godina, sećaš se? Išli smo zajedno u srednju školu, šta ti je? Onda uzme zvečku, staje ovo, zvečka, kume, jebote, kupio se kod Kineza, neće ti beba od 3 nedelje reći, gledaj ona. Mogo si neku bolju reći, ja zvečka nisam do 18. godine nikad rekao. Ne u 3. nedelji. Ja da sam na mestu te bebe, jebeš mi sve. Kad bi napunio 7-8 godina, ne da bi se spremio, ušao mu u 5 ujutru u sobu, svako veći, ako znam da ustaje u 6, zvečka ćale! Lepo je, lepo je. Muvati se dok si mlad. Imao sam pre par godina devojku
I ona meni kaže, ajde Olovane, molim te, odvedi me negde, pošto sam ja kao iz Vojvodine, a ona nije. Odvedi me negde nešto da vidim što je tipično vojvođanski. Neću svirku, stand-up, bioskop, ne, nešto tipično. Ja je odvedem u Banat, na borbu gusaka. I ona pobedi u finalu. I ostavi me riba, jer se prokurčila, tamo smo doplatili da idemo na more. Nije baš na more, nego u Budvu, nebitno. Treba da idemo ja, devojka, moj drugi, njegova devojka. I ovo me ostavi, idemo ja, drugi, njegova devojka. Obećava. Srećan Bože, ja vozim, oni se vataju nazad. Dođemo na slovensku plažu. Kakav naziv, takva i plaža. Skočim da plivam, govno, opa, zaobiđem. Onda nađem uložak, kesu. Kad sam izašao na obalu, kao iz Maksije da sam došao. Samo račun da mi ispostave. I onda kaže drug meni, gde ćemo na žurku? Pa rekao, nemam pojma, idemo negdje uveče, jebi ga nešto, ne znam. Kaže, idemo, ima minimal tehno žurka. Jel? Tehno loše zvuči, a minimal tehno, šta je to? Odemo kod 10 uveče. Niko nije skinuo sunčane naočare. Vidim ja. A muzika? I svi su u ovom fazonu. Samo s vremena na vreme. Matore, imaš nešto? Eko šuljeve, što? Jebote, tu negde oko ponoći probudi se DJ, obrisa pljuvačku i krene wow, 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 wow. Da, rekao, idemo na neke kurave, nešto iz Beograda, što su došli da pevaju s velikim sisama, nešto sam došao, mora budem seljačin, jer nisam to mi 10 dana, mogu da budem seljak. Ulazim u neki klub, nije baš to, ali tu je već cool muzika. Rekao, to već može, znaš. Ulazimo, stajemo za neki 100, njih dvoje i ja. I šta radiš kada ne znaš šta da radiš kad ti je neprijatno? Vadiš telefon. Ali nemaš internet, pa uđeš u galeriju. Kao baš te zanima šta se... Jao, ja s mamom, jao... Onda listaš moja kita. I tu ispred nas oko 100, evo kao vas dve, samo bez vas, tako neke devojke, samo ste vas dve mnogo lepše. Zajebala se, bre. I tu, ja rekao, znaš, mogo bi da ih startujem. I krene moja omiljena stvar. I tu se ja podigni, krene miks. Uzmem, puknem ono pivo, rekao idem do njih, ali jebi ga, mi se ne čujemo, razumeš, krenuo je miks. Oće. Izlazimo napolje. Izlazimo, ja zatvaram vrata. Sad. Srđan. Dragca. Šta bi ti jebavo, a? Sad više i ne bi. Hoćemo prošetat. Rekao, ili ću dobiti batina, ili ću jebat, ajde. Okles ti, jelde? Rekao, i Subotice. Rekao, a ti? Ćahorine. A rekao, si došla sama ili s vukovima? Samo pokaže. Vi žene, opet vi žene, u sebi imate đavola.
Da. Svi vi to znate, ništa ja sad novo nisam rekao, tako? Svi to znamo, ali ne znate kad se on javlja. Sad ću vam ja reći. Javlja se isključivo tokom seksa. Isključivo. S druge strane, mi muškarci u seksu imamo takozvano pravilo 10 sekundi. Mislim, ja sam ga tako nazvao. To je kada, pazi, prosto je prirodno kada imaš prvi put seks sa devojkom, ti nju želiš da oduševiš. Da ona poslije prvog puta kaže jebote. Niko pre njega nije bio ovakav i niko posle neće biti takav. Ja hoću kad moje bivše budu umirale ili buduće, nadam se u 90. 100. godini, da im poslednje reči budu. Ali je olman jebo. I tu želiš da je oduševiš. I to se zove 10 sekundi. Sad ćete vidjeti moju seksi pozu. Malo je smešna, ali tako jebem šta sad. Ne bojte se, neću dobaciti. Vi imate taj seks, tu je krenulo i sad ti nju želiš da oduševiš i kažeš sebi, pričat ću u prvom licu kao da se meni dogodilo, inače mi drug pričao. Vi tu krenete i onda kažeš sebi, ok Srđane, sada je vreme u tih 10 sekundi da joj pokažeš koliko ti jako možeš, da ostaviš utisak ceo život. I ti kreneš, prva sekunda, druga sekunda, treća sekunda, udreš najjače, što može četvrta, peta sekunda, što kaže kolonija, ljuljaju se kreveti, ti dabu dibu da. Ne znam šta znači, ali zvuči jako dobro. Peta, šesta sekunda, ona već krene da kida onu pustiljinu, razumeš, već je razvukla skroz. Šesta sekunda, nju su izvrnula je oči, kad ti vidiš beonjače, ti kažeš jebote. Sedma, osma sekunda, jebe ga, osma, deveta, počneš već polako da padaš, razumeš? I onda se u ženi javi đavo koji kaže, nemoj sada si stao. Ajde, stani ako smeš. Ajde da te vidim, frajeru. Ne, nisam ni mislio, ja sam baš ceo noć sam hteo ovako. 12, 13, 15 sekunda, sad si ti izvrnuo očima, više ne vidiš. U jednom trenutku ti otvaraš oči, ona ni nije tu. Joj, znate koliko mi je drago što ćete narednih meseci kad budete imali seks sejti sa mene. Hvala lepo, toliko od mene za večeras.